po novosadskim pijacama, još nismo na najlonu bili. Ajmo do najlona, tamo nas čeka naša Katarina Mišić da vidimo kakva je situacija petkom na najlonu. E šta, kakav predlog oni imaju danas za dan žena? Evo iza, čuvena scena, biraj, biraj. To što se mene tiče, ja bih mogla tu. Pogledaj, molim te, šta je ovi kutije sa ovom polovnom garderobom. I tu satima žene provedu birajući ono što bi mogle da kupe. Šta kažeš, Katarina, kakva je ponuda i kakva je uopšte potražnja? Jez, mešak. Odlična ponuda, odlična potražnja. Žao mi je što ne možete da čujete, ali i ovde su trubači, dakle i ovde će vas sačekati jedna vesela atmosfera. Mi smo pronašli mnogo zanimljivih stvari, mnogo zanimljivih ljudi koji nisu bili dovoljno hrabri da stanu pred naše kamere, ali nećemo im danas to zameriti. Evo jedan predlog od mene za poklon. Pronašla sam evo shodno današnjem danu, kaže žena, majka, kraljica. Eto, zanimljiv predlog za sve žene, majke, kraljice. Verujem da to jesu mnogi od nas. A eto, imali smo priliku da vidimo kakva je atmosfera na novosadskim pijacama. Našalili smo se, čuli neke korisne informacije kakve su, kako se kreću cene sveća i svakako kupite danas poklon. Ali evo, ja ću vas za kraj podsjetiti da svakako ne zaboravimo koja je suština današnjeg dana. To je borba za žensku ravnopravnost. Sjetite se toga, ta borba daleko je od gotove, ona se vodi danas na ulicama, u javnom prostoru, na radnim mestima, na sudnicama i eto, preostaje nam da se borimo i da se setimo toga. Dakle, danas kada kupite cveće svojim lepšim polovinama, potrudite se da to ne bude samo cveće, već i možda neka poruka, reč ohrabrenja. Čini se da nam to ovih dana zaista nedostaje, onako globalno, ako mogu da kažem. Studio. E, slažemo se sa svim što je rekla Katarina. Danas